Tkačka kolonija na Staroj planini najpre bila odložena, ali se ipak održava uz sve mere prevencije. Na koloniji učestvuje desetak tkalja. Jedna od učesnica kolonije je i žena američkog ambasadora Annie Godfrey. Koloniju će sutra posetiti i ambasadorka Kanade. Ja sam juče i opišla koloniju zajedno sa Violetom Jovanović, predsjednicom izvršnog odbora NALED-a, kako bi se uverili da je tamo sve dobro organizovano i da je bezbedno po učesnice. Ove godine imamo desetak učesnica iz različitih gradova, Sremske Mitrovice, Stapara, jedne iz Bele Palanke, ali pazimo naravno da to bude sve tako urađeno kako bi one bile bezbedne. Dakle, udaljenost razboja je adekvatna, vidjet ćete i vi kad budete posetili koloniju i sve ide regularno. Za lepotu, njegovo kulturno-istorijsku vrednost i dobrobit pirotskog ćilima čuli su ne samo u Srbiji. Ćilim je nadaleko poznat, on je brend grada Pirota i kao takav je bitno nastaviti kontinuitet, dakle da žene nastave da tkaju ćilim pirotski, ali je bitno i da se on čuje, da se čuje o pirotskom ćilimu i izvan Pirota u Srbiji, ali i izvan pirotskih granica Srbije. Tako da je bitno da potenciramo naš poznati brend, ali takođe po meni jako bitno ekonomsko osnaživanje žena, podrška ženama da nastave da tkalju, ali da to bude i održivo finansijski. U vladi Republike postoji ovalna sala gde stoji pirotski ćilim na zidovima te sale. Tako da je on ušao već na neki način i u vladu, a znamo da je u proteklom periodu i pirotski ćilim poklanjen visokim zvanicama. Sutra uveče se očekuje dolazak ambasadora Argentine koji će u petak poslednjeg dana održavanja kolonije posetiti tkalje u Dojkincima. Manifestaciju organizuje grad Pirot u saradnji sa NALED-om, gradom Somborom, etnomrežom i zanatskom zadrugom za izradu ćilima i suvenira Damsko srce pod pokroviteljstvom ambasada Kanade i Sjedinjenih Američkih Država.